Hala. Jesam ti rekao da tučeš kad imaš jaki zog? Sad umjesto kapota uvatili smo samo tri baze. Počni igrat, kozle, misli. Ma šta to radiš? Šta to radiš, kozle? As je punat. Razumiš? Jebate čača glupi koji te napravio najgluplje. Kad tučem, bacaj asa. Šime, smiri se. Igraj malo. Misli. Ma daj, fermaj. Ma šta je ovo? Šta je ovo? Šta radiš? Ma partija se poništa. E, Boga mi ne more. Ma šta ne more? More, marš van. Marš van iz moje kuće da te ne vidim. Šime, smiri se, daj. Ma šta smiri se? Marš van, jebate, majku naprički. Ma smiri se, daj. Ajde ti, kozle, tamo. Marš van da te ne vidim. Pa pusti čovjeka! Nikša! Mogla bi Nevera. Trebalo bi Milicu bolje armižat. Jure! E, mislija sam, ne bi bilo dobro da udara u kraj. Dobro si mislija. Nikša, ali mu nećeš pomoć. Nikša! Jesam ti rekao da povraćaš umor. Ne mora se povraćati po brodu kako ti pane napad. Koga bi ja vam izabrani da se vozite brodom, a? Išao. Ti isa što će Bog pišat. Što si rekao? Neće nevjera, don Ivane, nevjera će. Jel me čuješ? Halo! Što žuvela? Ja sam Jure, pošta. Sa mnom ste razgovarali. Nemam puno vremena. Moram odmah nazad. Imamo 2 sata. Možemo. Evo imamo prevoz. Sedite vi nazad. Sedite ovdje. Dragi moji vjernici, situacija je vrlo nepovoljna. Božja je volja da ne odslužimo ovu svetu misu i zato nam je poslao nevrijeme. Idite u miru. I ako je slučajno netko donio nekakav dar, neka ga donese na brod. Velečasnije, a trešeta? Kakva trešeta? Vi ste meni nešto obećali. Nema Milodara, nema Trešeta. Prava je, a? Ljepša je nego na slici. Di su palme? Pa vi to mene zajebavate. Ali gradnja je zbilja solidna. Evo, vi Srbin to prodaje za ništa. Kupuje kuću na Paliću, pa onda. Evo, moramo mi unutra. Provedena je voda i struja. Imate unutra sve. Mašina za suđe, škrinja, perilica. I kompletan namještaj. Čekajte, šožuvela! Čekaj! Stari! Gle, pa bit ćemo, pa nije još.
Će otišao ranije radi nebe. Kad se vraća? Sutra. Sutra? Je. Ako bude dobro vrijeme. Za ovo će vam se javiti moj advokat. Ali ne da kupi kuću. Ma nisam ja kriva šta brod ne vozi. Ma dobro. A ti ako ne možeš više, onda ih dovedi ovamo. Sad. Gdje ćeš ga smjestiti? Kod nas nema mjesta. Znam, nije Jure to ni mislija. Živjeli? Bog, Mikša. Evo malo ribe. Jeda i škrinje, a kad je ovo vrijeme ovako pasi. Bolje da ja idem, čak. Bojler je crknija. Baš je crknija. Ajme, šta ćemo sad? A nije vam to neki problem. Ja vam imam prijatelja koji vam tako reći sutra more donit novi. I to mogte. Vi mislite da ja tu spavam? To je sve što ima. Molim dušu. Ma, ovo je noćna mora. Da, sutra sam kući. Je. Bog, bog. Bojler. Molim. Šta je to? Pa nećemo valjda skupa spavam. Ne mislite, valjda, da ću spavat s vama u bračnom krevetu? Ovo je bračna postelja mojih starih. A vi niste jedan od onih? Kojih? Oni. No, govorite poštenog čovjeka da kupi vikendicu i onda ga strpate sebi u krevet. Nikša. Sve je uzeo Nikša. A i mater je rekla, nek uzme Nikša. On je oženjen. A tebi evo kužina, soba, banj, šta ti više triba? Ti se i onako ne ženite. Pazi, da me niste takli. Bojler. Sutra će Bojler. Znam ga.
A sve u životu dobija ka napjetu. Kad je počeo rat, tamo se bio razveo. Dobija poziv, otišao u vojsku. Bija 2 dana na Velebitu. Stari moj, bija je 2 dana na Velebitu. Iste ga vrat i dobija 2.500 maraka penzije. A ja 3 godine u Lici, 3 godine, stari moj. I znaš što sam dobija? Znaš šta? Kurac sam dobija. Ja sam ratni invalid, a ne on. Sutra ćeš ti, kume moj, dobi svoju vikendicu. Ništa. Dok ne učini vrijeme, neće isploviti. Uzmi šta hoćeš. Dobro. Da. Kad se cijeli život dereš na druge, kako će ih biti? Onda, druže učitelju, koliko ima da su ti zatvorili školu? Gdje si našao šta? Ja bi sve ako vama ne trebaju. Ne treba meni ništa. Trča, trča. A šta kažete na ovega? Taj ne zna pripoznat baš to ne od špada. Slušajte, meni je ovoga dosta. Ja bi najrađe kući. Sjedi i muči. Mene ova vikendica više ne zanima. Nemaš ti pojma šta te zanima, šta te ne zanima. Sjedi tu i čekaj. Dobro, dobro.